pasija? Reč pasjača, zapravo značenje te reči je konstantno povišena temperatura u organizmu. Zato kad se medicinski posmatra, to je neki problem za lekare i tako, ali mi ga posmatramo kao problem emocije, problem onog što se dešava unutra. Priča jeste smeštena da je smeštena u jedno malo selo, zabačeno selo gde žive neki ljudi koji su odvojeni od civilizacije. Ono što ja mislim da će biti najuzbudljivije u seriji jeste taj lom unutar svih nas. Postoje delovi koji deluju kao da su iz epohe, zapravo kad upoznajemo to selo, zatičemo ljude koji su direktni potomci Kelta. Mislim da će se keltski čuti prvi put na našim malim ekranima. Stvarno ti ljudi pričaju keltski i komuniciraju tako. Mislim da postoji jedan onako dobar deo gde se priča o ljudskoj pohlepi, onako o tome kako smo počeli svi da grizemo i ujedamo i rušimo sve pred sobom. To je naša priča trenutna i mislim da je uvek uzbudljiva na koji način se naravno ispriča. Mislim da je to nešto što će imati težinu, što će ljudi pratiti te promene u njima. Mislim da je to vrednost najveća.